Vede mala kornjačica. Vidi. Operacija uspjela, pacijent umro. Vidi što je slatko. Upecao sam je slučajno, jedva smo je izvadili. Udicu iz usta. Da. Vidi što je lepa. Da. Joj što je lepa kornjačica. Evo kornjačo, vidi. Kornjačica. Evo. Kako je lepa. Vidi. Vidi zmijice što mi jede ribu. E vidi se. Vidi se, vidi. Čekaj da izvuču. Kako je ušla jebe? Ne znam, evo Ušla. ja. Vi kolika je jebote? Kako je ušla? Ne znam. U stvari mislim da znam. Ja ne znam. Ali kolika je jebote? Kako da izbacimo sad jeboje ja? Pojede mi ribu. Ne bih znao kako da izbacim. A gdje su ostale ribice? Negdje su ispale, tu je bilo 5-6 ribica mali. Nije. Jeste. Ne znam. Možda ih je pojel. Viš da je stomak razdvojen na sredini. What the fuck? Kako je ušla bre? I pozdrav ljudi, dobrodošli na pecanje za vikend. Nisam siguran kako ću da imenujem ovu epizodu, ali ovaj ovdje peceroš je Buksna, njega znate iz PUBG-a. Ovaj ovdje je Xioman Mene ne znaju iz PUBG-a. Da, i njega znate iz PUBG-a. Ja, Phantom. A da, ovo je onaj što stalno učutkuje mene kad igramo, a ovaj drugi je onaj što uglavnom skače, posebno ako dobijemo prvi win streak. E sad, da vam pokažem i ulov. Pa nema još ulova. Ne znam koliko se dobro vidi, na kompu će se verovatno puno bolje vidjeti. Kako si ovo? Aha, Sad evo Marko, šta? Tek smo počeli. Tek smo došli. tek smo stigli, znači ništa. Specijalno, ovdje. Ovdje se mota nekakvo čudno stvorenje. Mislim nešto kao pacov, ali nije pacov. I ne znam di je. Kao što vidite smeće na sve strane, ali jebi ga, ovo je Srbija. Da, uglavnom ovo ćemo mi sakupiti. Ovo ostalo je bacio neko drugi. Evo da vidite, i ovdje isto skoro čitava deponija. Vamo nisam zalazio, da ja ne upadnem negdje. Evo ovdje je moj se deda provlačio kad je išao do peca. Nećemo sad tamo ići jer je previše zaraslo, a ja nisam nešto specijalno obučen za šetnju kroz travu. Tako da nastavljamo kad neko nešto ufati. Evo nam ga kompanjon za pecanje. Kad bi mogao još da ga uveličam. Doći da priđe barem malo. Ali ništa od toga. Ovdje. Rekao sam da ću da počnem da snimam kad upecamo ribu, ali nama je pobegla riba. I to ovom. Evo je pobegla riba. To na rano. Da. Šta si zaboravio? Prošli put sam bio kad držali smo gomilu i svaki put zabacim štap, uzmem i bacim ovako štap. Da. I onda se zakači riba. Evo put i Marka, jes? Svaki put. Ali bilo više trave tako. Da, bilo je trave, da. Sad ima više smeća nego bilo čega drugog. Bilo i tad smeće. Ja. Znači smeće ne igra ulogu. Pobegla bre! Lak. Alo, Mercer! Sam to upitalo, evo ga. Hoće li? Aha.
Jak se vidi ne da. Opipao šta je? Jel malena? Šta je ovo? Auuu, brate, ko da pecaš na magnet. Gle, ovo je šolju, peca lik. Jasno da mi se vidiš. Evo ga naš veliki ulov za dana. Možeš ima zlak. Prvo da ga prevrnemo da vidimo. Pa tu si mi našao da mi prevričeš, da se šećem. Ne brini, kada ugaziš to će biti ko u govno. Jao. Kako se šolio? Ne bih znao. What the fuck? Našao si dubinu bareve. Da. Ok, ljudi, nastavljamo sa snimanjem za koji minut? Ja? Da, evo, Ćao. rekao za koji minut, ali upecao je stvarno za manje od minut. Biće veći keks, ne boj se. Jel? Lepa. Ja. Ona što Pa je su- pobegla, bila veća. Mislim da vam je ovo rekord dana. Ej, ovo je... Nemoj da udekneš. Možda ubaciš tamo. Ubacio ti da mi se kamera ne pokvasi, vodio sam je iz vodootporne kutije. Dobre. Je ona moja velika što pobegla, Marko, a to je šta? Pa negdje u vodi, ja sam siguran, brate. Znaš da nam se prošli put uhvatile zmije u... Da. Poslije snimak, imam dva snimka. Može. Zaglavila se, brate, morao sam da je sečem. Zaglavila se, brate, između ruka, morao sam da je sečem na pola. Jadna zmija. Mo šta jadna zmija, bre, beži. Poslije ću ti... Čekaj. Znači, pošaljite mi to i to će biti namontirano na ovaj video. Imam i kornjaču. A, da. Ali imam sliku samo. Ne, imam snimak. A, da. Što snimak? Na stiropor, brate, konjac super. Bok je morao da joj drži glavu dok sam je ja vadio. Ju, znaš koja glupost. Da. Znaš koja je glupost. A, ovo mi je malo vratilo sad. Hoću moju ribu veliku što mi pobegla. Ovdje štap. I nastavljamo za koji minut. Druga riba. Druga ribica. Ista kona. Da. A? Dosta isto. Aj. Mala. Ali je progutala, joj. Uj, jebeni. Evo će da biti problem izvedi se. Da nemaš klješta ili nešto za čupanje. Nisam pono tako. Evo ga, dobro. Ujebote. Jadna riba. Ja se trudim da ne povredim i ne ostavim što više živa. Logično, ne? Jel? Da. Gdje se moj zakaz? Pa šta snimaš? Šta kako radiš? Stvaraš mi pritisak nervoza. Idiote jedan. Dobri sad udicu za... Pa to je i smiješno da možeš da si sposoban da bi bilo atrakcija na YouTube-u. O, Bog, te ne mogu izvati. A zapela je tu pri vrhu. Evo ga. Oslobodio čovjek udicu. I još mi je ostalo prije. Nema zmije, nema. Na mrežu se hvataju zmije i kornjače. Da. Idemo dalje. Očevica veća. Da kek je video. Nešto mi govori da neće. Dio onaj labudu što se motao uda. Jel imaš to? Sad je pecamo. Sad mi zašto skočio. Ovdje je kukuruz. Ovdje nije zebancija. Ali neće, opet samo grica. A to?
A ne mogu na dvije strane. Aha! Ne, prc ništa. Ma nisam ni vadio da bude. A, upetao. Znači još ništa. Ne vidiš šta? Evo ga. Nemoj ga upustiti, nemoj da sluškaš. Stao je. Evo ga, ne mrda. Vidi ga. Aha, vidim ga. I dalje ne znam šta je, pacav ili... Nije, ima glavu neka. Gdje? Evo ga samo. Eno ga tamo, još uvijek ga vidim. Trudim se da ga vidi kamera. Okej, to je to. Nije, jel ovo? Nije. Nestade. Nisam siguran da li se uopšte i vidi na kameri. Stavit ću strelicu onako ako se bude vidjelo na kameri da pokažem bolje gdje je. Eno to odnijeti. I tamo bila. O, to je predaleko, ne vidi se na kameri ništa. A, govno jedno. Kakav ulov je, evo te! A, nek se nosi. Juj. I progutala ga je do kraja. Hoće biti nešto bolje. Proguta ga do kraja. Ko je ulovio manju? Bok. A ja sam ono malo, ovako, manji od prsta, evo ovako, manji od prsta. Mislim da je tu negdje, da. Ma, zgažen je, pregažen. Ubijen. Kad bi ga lik bacio pod noge, ono, sabotira mi cijel dan. Idi porasti pa doći. Buć. Ma šta se dešava danas s ovim peceljkama, bri? Uj, jebem ti. Gle ovo. Gledat će majstor. Ma, pistam. Jebem ti. Petlja mi se već 6 put. Levo, desno, prc ne radi. Bukvalno. E jebem ovi crvić. Nismo probali na kvarju. Evo ga vraćao. Evo ga, sam rekao da će doći. Šta je? Nemoj samo prilesiti da ga upne uprši. Evo ga dolazi da jede što smo mu stavili. Viš da je pacav jebate? Povređen je. On nije bre, znaš kako čudnu glavu ima. Iskakuće. Viš? Vidiš što je povređen, nešto ga je udarilo u glavu izgleda. I jes pacav. Jeste pacav jebate. Ali viš kako ima čudnu glavu? Jednostavno. Udaren je u glavu i to dobro. Ne zajebavam se, vidjela mu se rana i na vratu posebno. E pa onda za toga, znači vidim rep i... A vidiš kako čudnu glavu? Nešto ga je baš udarilo. Nadam se da će da se oporavi. Pa čim dobiš da pakuje hrane, čim jede oporavi. Čim Da. povređi, čim ne može se kreći brzo, znaš kako se pacije brzo. Ali kako to je, znaš? Zato sam ti rekao, ja ne vjerujem da to baš. Znači nešto ga je napalo. Pa da. Pitam se šta je pokušalo da ga pojede. Hoće li se vidjeti ovo na snimku, ali gledajte šta je galebova. Ko da si na moru. Ne može bliže od ovoga. Kako lijep prizor, jevate.
Dok ne spustiš kameru i vidiš sve ovo đubre. Nemoj snimat đubre, nemoj pokrivati. Bio bi još lepši sad kad bi se ovdje uhvatio neki kapital. Najmanja riba za danas. Najmanja. Nije. A ja, ovo je on s bodljama, jebemo. Ovo je nešto što bode. Ne. Za njega sam pričao. Smrdljivka, tu smrdi ko kurac. Ovo? Neoprani, da. Ne vjerujem da je ovo taj. Jeste. Jeste, gledaj ga što. A nije to taj, nije. Pa to ti kažem, nije. Meni izgleda, pomalo me podsjeća na onu lava ribu, ali nije to to. Patkica. Jebem ti mater, se nabode mi na tebe još. Ova piči kroz vodu, druže. Ju, probušio sam i kroz krki. Da, stvarno si ufatio za škrge, si upec. Wow. Miu. I opet mi se napravili 300 čvorova. Jebem ti dan. Da, opet se umrsilo. Puć. I evo, dan se privodi kraju, već je jedno, koliko, 3 sata beše. Uhvatili smo samo jednu veću ribu. Hvala pršću. Eto, taman se namestilo da je uslikam. To jest da je snimim. Da. Već vidim da masovno hranimo ovu ribu. Đubre smo sakupili na jedno mjesto, to jest naše đubre. To će da ide s nama u kontejner. Mislim, mi ćemo nećemo da idemo mi u kontejner, nego ćemo da bacimo đubre u kontejner. I eto tako. Tako da, ovo je odjava videa, vidim da je baterija pri kraju već je mi onako crveno blipće, ostalo mi je još 20%. Vidi što ti je ovaj mali ispao. Pa sad sam ga Da nahranimo kornjača koji je još uvijek tu s ovom ribicom. Hoćeš li sve pomeriti? Ili da kornjača dođe po tebe? Ne, uteče. O, što je ovo? O, imamo li nešto? riba. Jao, gledaj ti ulova. Jel to isto ono što se je sad vratio u vodu? Nije. Ajde. Odi ti. Eto, pogledaj. Da. To je to od snimanja za danas. Snimit ću još kad se budemo pakovali pre nek što krenemo i... To je to. Bye bye bitches. Bye bye bitches. I pred kraj pecanja zmija nam je ušla u ovo sa ribama. U čuvarku. Vidi. Pustio da izađe. Ja ne znam kako. A kako je ušao? A nemoj opet da moram da se sečem na pola. Evo je ode. Nice. Mrš! Natočino! Htjela je da nam pojede ribu, ali izgleda da je samo udavila ribu. Jadna riba. Bila bi ona jadna da je Boki dohvatio. Da. Mogu se pojesti. Koliko sati kad već... A nije to telefon. Koliko sati uzmeni? Ne mogu da vidim. Da, nadam se da sam podesio sat na ovom čudu, pošto ovo ima sat. I datum. Wow, tehnologija. Da, vrat, tehnologija. Sad ćemo da vidimo da li pokazuje tačno vreme, a trenutno je... Bog zna koliko je sati. Pokušam naći.
Tačno u minut, da vidimo koliko kamera laže. 5 i 10. 4,10. 4 i 10. Ok, 4 i 10. Da vidimo da li piše na satu. Datum je 2.8. valjda? Ne, 8.2. lup sam. Ne, dobro sam prvi put rekao. Evo Krastovac. 2.8.20. Da, to je kiseli krastavčić. Možda uspe. Kako se ja trebalo da znam, Peca sam nasirao krastavac. Tako da... I eto, dosta za danas. Pakujemo se i idemo. Da montiram ovaj video, da mi Buksna pošalje ono što je on slikao mobilnem, pa da to smontiramo zajedno i... Vidimo se ponovo na... Ne, kako vam kaže? Nemam pojma, nisam. Čekaj. Nadam se da ste uživali, vidimo se u sljedećoj epizodi, a do tada, ćao! Da. Užjedno. Vidi ga linka. Prc, pojedi ti kuruz. Daj mi kuruz. Evo ti kuruz. Evo 2 kuruza. Izvolite. Jedan nisam ja, Marko sam 16. Jedan u 500. Radi kuruz, ne radi kuruz. Kako je stručno oguljen, brate. Evo pusti, gle kolika je udica, bog, to je peca sama. A, pa tebi je razdvojen i ovaj. Ma znam, pa nemam gledaj. Da, morao sam da montiram novi. Upica čovjek sam sebe. Pakovanje ništa. Istina, istina. Da ne zaboravimo smeće da odnesemo. Mislim naše, nemam namjeru da čistim za drugim. Tako da... Do sljedećeg viđenja. Ćao!